Pozdrav, kao što sam obećao u prošlom videu, danas spremamo snežnu belu gljivu koju smo nabrali. Znači, potreba nam je jedan pleh, potreba nam je ulje i potreba nam je so. I naravno, snežna bela gljiva. Znači, ja sam prvo stavio malo ulja, razlio po dnu tiganja, da se po dnu ove tepsije, da se to ne bi zalepilo. Dalji korak je operemo snežnu belu gljivu, operemo pečurku i stavljamo je ovako u relnu, sve i dršku i sve stavljamo ovako u relnu, pošto imamo ovu malju tepsiju, ne može baš mnogo da stane, poređate ovako i onda malo zasolimo. Tako, realno zagrejete na nekih 250 do 260 stepeni, grejete jedno 5-6 minuta i onda je spremna da stavimo našu snežnu belu gljivu. Opa. Opa, meni slabije radi ovaj letnji šporet, tako da snalazimo se. I nakon 5 do 10 minuta, zavisi od ugra. Nakon desetak minuta vadite pečurke, javlja nam se kad je izvodimo. Evo nas opet. Vidim da sam prošli video malo izrotirao. Nema veze. Bitno je da shvatite poentu. I sada vadimo pečurke iz relne. Opa. S kakim šporetom ja radim. Biće bolje. Znači, vadimo iz relne. I relnu zatvaram zbog sledeće ture. Evo kako je ona ispala. Opa, vruća, vruća. I ovako je spremna za konzumaciju, a ja odo da ispržim još jedno, dve, tri ture. Vrela, vrela, vrela. Tako da vidimo se u narednem videu, nadam se da vam je ovaj video, da vam se ovaj video svidio i da vam je pomogao načinu pripreme pečuraka. Tako da vidimo se u narednom videu. Pozdrav!